Jiné mi dati s ním mají prsty. Aj čas! Ne, ovo je prvi čas, to je upoznavanje. Prvi čas je samo onaj... Dana, ja bi ti galopirala. Ja prvi put kad sam kaško, ja sam skočio sa kobile od straha. Ozbiljno? Da. Ali nisi imao ovako dobru kobilu kao što ja imam. Jer ovo je kvalitet, vidiš? Gledaj ti. Gledaj ti to što radi. Gledaj mađarski. Sviđo što ima bosanac svoj drug. Ode mi stomak, ide bijan sam. Kukuć. Ledi! Ja! Yeah. Ledi! Ledi! Yeah. Bači joj mrkvu! Možda otrči za njom. Ali kad nema ovo glavino, ne može ništa. I ja! Nemoj njega snimat! Šta si baš kad je galopirao? Si propustio. Nisam. Ništa. Ajme slikat sam. Ajme slikat sam.